i zato mogu da kažem da ona predstavlja mudrost, a ako hoćemo da tumačimo na duhovni način, možemo reći da ona predstavlja Mariju iz one priče o Marti i Mariji iz Evanđelja. Znači ona sedi i sluša Hrista dok on priča, jer u toj priči saznajemo da su njih dve ugostile Hrista. On je došao kod njih, sedeo je i propovedao, ona je pažljivo slušala, a sestra Marta, to su one dve bake, one predstavljaju gostoprimstvo. Njima je zaista stalo do toga da služe bližnjima, da ih ugoste, da im bude lepo na taj jedan, da kažem, autentičan način, iskreni način, nema foliranja, nije iz neke kurtoazije što danas često možemo da vidimo, evo čisto da ispoštujemo čoveka, ali zaista nam nije stalo do njega. A opet kažem, sa te duhovne strane možemo reći da su one Marte koje možda čak preteraju malo u toj dobroj nameri, previše se trude da ugoste, a onda im se Hristos obraća, to jest obraća se Marti i kaže: Marta, mnogo brineš, a samo je jedno bitno, to je reč Božja, da mi shvatimo da nije bitna forma, već suština.